De baš moram klip, da ja se igramo FIFA Mobile 19. Te otvaramo neke nove pekove koji su stigli. Tim šta ima već. Šta se može da bi tijelo da vidim već. Evo se smiđu da bi taj da otvaramo ovaj pek. To je glavno pogledalo, aj. Znači sad morate ostaviti like. Subscribe. Ja i dob to sve što je najmaksimalnije moguće. Znači sam genije. Kome ne tijelo da ovo otvorim? Jedna mala reklama. Mala. Posjetite kanal Golden Apple. Čovjek ima zlatne jabuke. Kanal se zove Golden. Što je zlanko ovo dalo ovom klip? Znači, ovi prvi par minuta klipa kad smo otvorili pek je zlanko budala. Gledam dis budala. I da pišite u komentari da li da želite ja snimam Brawl Stars dok ja snimam ovaj klip, a već snim klip Brawl Stars, tak sve jedno. Nešpa. Ajde vidimo, možemo dići tim na 196. Znači, sad će brzo timov da se iđe, morat će da igra se FIFA. Što su ovdje radi, da vidim baš. Šta kad? Šta čekat? Ček. Happy Easter. Sad će vas sa srećem i tem ne imaru. I šta nekad tem šta se odradi, niš pamet. Shaghound. I to mu isto kao i prošle godine, sam što prošle godine nisam igrao. Možda vačaš. Možda kupuješ šofer ili da budeš petovin igrač. I da te ja ubijem. Šalim se. Vidio. Kup tiket! To je bilo i prošle godine. Šta ovo Easter Festival? Torta? Ajde pogledaš ove, onda ideš u ovu. Pa nije mu loš. Znači, to bi... Znači, to bilo bi to što se tiče epizode, bila je kratka i glupa i svašta. Ali najveće svejedno vi ostavite like.